Halbola Levi! 10. bor, to jest 11. bor, 11. par, drugog kruga. Ma ne možeš ovo pocijeniti, mi smo druže u Rupi, vidimo samo sebe, ali ima tvrke sigurno. Ima dosta ljudi gleda na TV-u, pa ne može lajk, mora sprijaviti. Ali dobro je, dosta. To Brišo, to Brišo, to Brišo, biće za ekipu. Svaka čas Brišo. U to ne sumnjam nikad, ljudna bi dosta. Reci Briši da laži. Ajde, Draže, kvitimo!
Ide glavna udara.